Nastavljamo dalje sa pitanjima gledalaca za našu cenjenu i poštovanu elitu. Naredno je za Miljanu Kulić. Kaže pitanje za Miksi. Zašto plačeš zbog bebice baš sada kada je Zola ušao? Ni samoj sebi ne veruješ da je to istina. Ne plačem. Dobroveče, gledalcima sada ovako zvanično. Kakav bebica, uopšte ne plačem zbog njega. Ja sam rekla i tebi na intervjuu. Koje stvari mi nisu jasne i nikada mi neće biti jasne, a i ne mora da mi budu jasne. Više me ne interesuje to. Nema nikakve veze sa tim gledocem što je imenovao... Sa Zolom. Sa tim gledocem što je imenovao ovog dostojanstvenog, da. Tako da, apsolutno nema nikakve veze. Zašto bih ja plakala? Zbog njega nemam razloga, niti imam bilo kakav vid emocije prema njemu. Ne interesuje me u životu više. Ne kažem da me ne bi interesovao da nije pričao onakve laži i budalaštine o mojoj porodici. Možda bi me interesovalo i možda bi mi u ovoj situaciji bilo krivo na neki način što sam ga izgubila. A posle onakvih laži, izgovorenih reči o mojoj porodici, o mojim sestrama, o meni, posle onog bacanja u bazen, polivanjem izmetom i svega što mi je uradio, pljuvanje u facu, to sam zaboravila, apsolutno nikakav, jedino bolesnik. Ja mislim, ni onog izlaza Lazarevića da dovedeš neku, da ne kažem bolesnicu, da ne budem pregruba, nekog psihijatrijskog slučaja i da pitaš da li ima emocije prema takvom čoveku. I taj psihijatrijski slučaj koji je na onim terapijama što jedva hoda, ne zna gde je, rekao bi da ne. Ja da imam neke vide emocije, ja bih rekla da imam, a plačem jer mi je jednostavno, ne zbog njega, nego da mi je lupam da sam sa... sad kog da navedem, maturom, neće on i tada se naljuti, da sam sa maturom bila u vezi i da mi matura na takav način okrene leđa i da onakve stvari perfidno onako uradi, napravi Instagram profil, u to vreme zove, priča kako je lažan profil, ja je pita matura otkud slika na kvadu, pa to je odavno, verovatno su neki fanovi skinuli pa su napravili profil. Matura od... Otkud moja mama zla baka, o čemu pričaš, a pritom zoveš i moju mamu i mog tatu i mene i pitaš gde sam ja, ona mi kaže, ma jok, nisam to ja. Tek do trenutka ja sam shvatila da je to zapravo njegov profil, kada se slađa pojavila i kada su ljudi koji podržavaju mene. Kada se slađa nasadila na kvad. Tako je, nisam ja svesno, Darko, nisam ja svesno ušla. Darko, nisam ja svesno ušla i gledala njegov profil. Nego ljudi koji mene podržavaju, pošalju mi automatski, ja uđem na story i automatski se vidi da sam videla njegov story. Tada sam shvatila i onda mi je nejasno pitanje što mi je Marko postavio i što Marko pokušava, što sam juče u hotelu pokušala da mu objasnim, neka kaže on, on je sad nerečitiji nego grlo me mnogo boli. Iskreno da ti kažem, meni takve stvari nisu jasne. I mene boli što posle ovoga, što mi se dogodilo s ovim, sam bar znala na čemu sam, da je budala, razumeš, da je budala, da ga interesuju sve druge stvari osim normalnog odnosa. Ali ona ti je misterija i dalje. Da sve radi zarad realitija. Nije misterija. Misterija su mi takvi ljudi. Misterija su mi takvi ljudi. I sad, na primjer, pojavi se neko, kaže, ne poznaje Miljanu Kulić, bude idealan prema meni i mojoj porodici do poslednjeg dana. Mog sina gleda kao bukvalno svog. Zove ga Mačko. I odjednom, šta se dešava? Moj sin treba da se dodali Ivanu, kao bukvalno, što on kaže... On će pomoći Ivanu u tom potencijalnom postupku. Da, kao bukvalno on što kaže, kao da me neko mađio. Ali znaš šta donekle zbunjuje jedan deo gledalaca koji ti ne veruje i deo gledalaca misli da sada plačeš zbog Zole zato što je Zola ušao. Znaš zašto? Zato što i ranije, mislim, ti Nenad ste ovde dva meseca. Traje to vaše u eliti. Gledalac misli da ja plačem što je...
Na primjer, pa hoćeš da prebaciš na bebicu da plačeš zbog toga. I ako je to tako, postavlja se pitanje zbog čega te stvari nisu stigle pre mjesec dana, pa pre mjesec dana nisi plakala zbog bebice i pitala si isto to što se pitaš sada, u što ti verujem. Kako je moguće da je takav čovjek do danas je bio super od sutra? Jesam, Darko, i očigledno gledalci to nisu vidjeli. Stizala su mi pitanja i tada sam odgovarala i te kako i pre mjesec dana zbog čega plačem, da li zbog dostojanstvenog dotičnog plačem i ostalo, stizala su mi pitanja, lično si mi ti postavljao i lično ovo što pričam i tebi sada, govorila sam i na intervju, a na gledocima je da misle da mi veruju ili ne veruju, mogu da misle da plačem zbog Zorana Gulavska, mogu da misle da plačem zbog Nenada i Nenada samog, pa onda Nenada i Teodore. Mogu da misle da plačem što smatram da će pobediti lupam Šan u ovom realitiju, na gledocima je da gledaju i... Idemo Šan! Ali vidiš da ti gledala si poručeni samo i sebi ne veruš da je to istina. Pošto kažu zašto plačeš zbog bebice baš sada kada je Zola ušao, ni samo i sebi ne veruš da je to istina. I pre, opet ću ponoviti tom gledocu, i pre nego što je Zola ušao, ja sam svaki dan plakala i Bojana to odlično zna. Jer sam se sa njom najviše družila, kod hotela šta sam im pričala, da su mi nejasni takvi ljudi, šta može tako jednom čoveku da se preokrene za dva sata u glavi, zbog čega, ajde, razumem, ja sam uradila ovde sve i svašta i ne opravdavam sebe nimalo. Najviše sam ga ponizila na najgledanijoj nacionalnoj frekvenciji. Ja razumem to, da se on meni sveti i sada i ovo, i da me vređa i da se opametio. Ali čemu pominjanje ljudi... Da to si na pretresu konstatovala, da. I tebi na intervju. Jesi, da. To mi je nejasno. Onda me pita... Znači, nemaju te suze veze sa Zolom i sa tvojim odnosom sa Zolom, pošto znamo da si i... Da ste se prvo dogovorili da ćete se ignorisati, da tu nema ničega, ni druženja, ni svađa, ni rata. Onda si plakala negde, molila ga da ti pomogne sada kada ti je teško. On je to odbio, pa od tog odbijanja... Te produbili taj rat i te vaše svađe. Ne, ne svađamo se mi uopšte, ja ga ne konstatujem kao ni on mene. Pa bilo je ovih dana. Ovih dana, do pretresa, dok me nije potkačio tu za Bojanu. Isto tako sam ispala naivna budala koja se primala na njegove provokacije. Postigao je moju reakciju što je i hteo. Ono što sam htjela sa Milanom da razgovaram i što sam sa Đedovićem razgovarala u hotelu, neka ustane Đedović i neka kaže zbog čega plačem. Tako da apsolutno nema veze sa Zoranim Ulavskom. Kogod došao, dobro došao. Ja sam i srećena. Nova neka energija, nova lica. Ja bih volila da što više... Mnogo si se lepo obukla. Hvala, Darko. Ja bih volila da što više ovakvih ulazaka bude. I znaš... Baš ovakvih ulazaka? Kakvi god, da. Znaš kakvi... Ja sam pričala i govorila... Pa čekaj, da zovemo Danijela Višića, ne razumem. Zovite... Dakle, objasnila si zbog čega plačeš, ajde da čujemo... Ja sam rekla, evo Đedović neka kaže, a ja sam rekla isto, da nikada ne mogu da se zaljubim u realitiju, poričam, seksualni odnos nikada neću imati u realitiju, a kad bi ušao... Ja ti ništa ne verujem, to bi se kladili pa si bi duža 1000 evra. Hipotetički da ti kažem, kada bi ušao neko krajem decembra, poput Filipa Cara, poput Vladimira Tomovića, čija bi me energija onako, ko bi me oborio s nogu, ja ne bih mogla da budem folirant i da krijem tu svoju emociju. Pokazala bih i tekako... Da li si pokazala sada emociju i tu prirodnu iskonsku reakciju kada je ušao Zolander? Ne, evo neka kaže on. Neka kaže on. Pa neka kaže. Lazare... Nisam ja dobio riječ još od voditelja. Ja sam pokazala bilo kakav ide emocija. Nisam, meni kad voditelj da riječ večeras, ja ću da se vratim. Dajem ti reč, Lazar, izvoli. Ovako kad sam ga videla s ovim modrim područnicima, ovako kako se stesao i ko ne bi dobio. Dobro večer, Darko, dobro večer. Zola, dobro večer, tebi hvala Miljana. A mogu gledalcu da odgovorim, plakala sam od tuge možda što sam ga videla ovako kakav je. Pa dobro, Zola se nije promenio od poslednjeg puta kada sam ga ja video ni na gore ni na bolje nekako si mi. Isti sada nisam te na vagu stavljao do duše. Samo 40 kg više. Ali tako si ga najviše volela? Da, što se tiče fizičkog izgleda nisam. Bila sam mlada i luda. Što se tiče nekih drugih stvari, ja se nadam da moja firma Zolander samo raste dok ostali tapkaju u mjestu. Prvo bih da pozdravim sve gledalce i da kažem da nije sramota plakati.
apsolutno nije sramota zaplakati. Ti, Miljanu, najbolje poznaš od svih nas ovde. Šta ti misliš, zbog čega i zbog koga ona plakala? Da li je plakala stvarno zbog bebice, zbog tih stvari koje njoj nisu jasne, pa ih sada negde analizira, ili zbog tebe, videla mislim, te posle toliko vremena? Iskreno, ja sam gledao par puta i napolju kako plače zbog bebice i zbog tih nekih stvari. Znam da joj nije jasno da joj se sve ovo na ovakav način izdešavalo, što mnogima i napolju nije jasno, nije ona jedina kojoj nije jasno, pa da sad ja kažem, joj Miljana nije normalna što plače zbog tog. Zato što sam pričao sa mnogo ljudi napolju, a na kraju krajeva vidio sam i mnogo komentara gdje se ljudi krste da ne mogu da vjeruju da nekog može, ajmo reći, zbog palačinke ostaviti i pričati sve najgore o porodici, a zbog nečeg, na primjer, lupam, da izvinu gledaoc penisa, ma koga jebe, jebeš penis, a moj bitnija palačinka. I onda, naravno da je kapiram zato što je to nejasno i plače, jeste tražilo pomoć od mene, ali uopšte me niti me proziva, niti me maltretira, niti sam osjetio bilo šta negativno s njene strane. Duša, otkrila te dok si mogu... spavao da, dobro, da te... Je, ne, da, on je već bio otkriven. To je bilo, da. I tu smo do razreda ga gledamo i ja sam se skidala. Tako, da. Šta da gledaš, Miljana? Pa da ga gledam. Ne, ovo je prvi put. Nisi ga dugo videla? Pa da ga vidim. Ne, Darko, mrtvo umorno u radionici sam radila 6 sati, pomagale su mi tu neke devojke i on je legao da spava, otkrio se, nije se vidan, ti odmah pomišljaš na nešto najgore. No, a što ja mislim? Ne na najgore mislim, nego na... Pa to je nekad bilo najbolje, ne znam što najgore. Ne, otkrio se, ne mislim na donji deo, gornji deo, i onda sam zvala ljude da gledaju, ja sam se upišala od smeka, ja se zvala na prostaku. A šta ti je to bilo smešno? Pa stomak moj, da, pošto sam predebeo za njen ukus i ona inače ne voli moj stomačić, pa nikad nije voljela. Ma njoj je tvoj stomačić bio najseksiji, najprivlačniji. Tako da u svakom slučaju... Ljudi, Darko, sremota me tek ljudi taman zaboravili... To je bilo jako duhovito. Vidi Zolandera, vidi ga, jasan, jak. To je bilo jako duhovito, tako da joj ne zamjerim. Nadam se da se takve situacije neće ponavljati. Tiho! Što se tiče nje ili bilo kakvih provokacija, niti šta osjetim, niti sam bilo šta primijetio, a iskreno moje mišljenje da nema veze njeno plakanje sa mnom, mislim da ima sa drugom stranom. Nenade, da čujemo i tebe, šta misliš, da li plaču stvarno zbog tebe što ove stvari nisu jasne ili plaču ipak zbog Zole ili zbog obojice? Ma ja mislim da ona ne plače, što je nešto nije jasno, to nju apsolutno ne zanima, plače isključivo zbog Zole. Zbog Zole? Da, isključivo zbog Zole. Zola kaže plače zbog tebe, ti kaže plače zbog Zole. Mene to stvarno ne zanima, stvarno me ne interesuje da li plače, da li traži odgovore, ne traži, to me ne interesuje. Znam da te ne interesuje. To ti je moj komentar. Dobro, Lakić? Uopšte te ne interesuje. Pošto nemam svoju priču, kao kaže ovi nižerazni reality igrači, ajde da komentarišemo ove drugi. Slušaj, pa gledaoci provale te podmukle priče. Ma naravno, tako, da. Ne znam što su se upalili neki. U skladu sa tim i titule koje ste dobili. Ajde samo da ti prokomentarišem ovo. Nešto sam s tobom malo pročakulao, ono kad je bio moj... Ovo da se zapiše da Nenada uopšte ne interesuje, to je dostojanstvenog, da li ja plačam zbog njega, da ga ja uopšte ne interesujem, ovo neka se zapiše. Dobro, vidimo i znamo. Čekajte! Ono kad smo malo pročekulali nakon mog debitantskog intervjua. Čestitke. Hvala ti puno. Onda smo pričali, ja sam ti rekao da sam vodio one maratonske razgovore sa Miljanom ovdje u sobi. I bilo mi jako interesantno sve ono što je podijelila sa mnom. Verujem da su to kamere snimile. To tako što da sam nema... podijelila sa tobom, podijelila tako sam da i verujem da kako se zove gaji emocija, a reći ću ti zašto. Juče kad sam je prema prenosio... kome? Prema Zoli, dobro. Juče sam je prenosio onaj veliki kofer u Radi Sam, koji je Marija poslala jer da ne bi mogao da bude obijan od strane mnogih, pa mislim da je bio adekvatno poslao da ne bi ga obijali ovi ostali. I kad sam nosio taj veliki u Radi Sam kofer i onaj manji, popričali smo malo do hotela gdje je ona bila onako malo potrešena, potriše se što bi ona rekla. Došli smo do hotela i rekla ja ne mogu da verujem da se poljubio Zola sa Slađom. Na lupoj gluposti! Jako mi to teško pada. Gdje sam ja rekao Miljana, on pokazuje svoje pravo lice, nemo ostani imuna na sve to. Pokazuje sebe u pravom svetu, nemo da se sekiraš. Bila je jako tužna, setna, pune su je bile oči i suza i možda se nastavilo... Što okej, što je razumljivo, samo treba mislim reći čemu da vam... Ja i Žana smo često komentarice da vidim tu sa vaše tačke gledišta. Apsolutno, odnosno sa njene tačke gledišta. Tako da mislim da je sasvim normalno da oni imaju tu emociju s obzirom da su tolike godine bile zajedno da provode u istom prostoru ovoliko vremena i ne može da ostane imuna na njega. Tako da taj mali, ta mala uvertira za njene suze su definitivno bila taj famuzni poljubac između njega i ovaj Slađa. Ja niti sam čula radio, niti apsolutno ništa. Marko, a dobro, i pre tog hipotetičnog poljubca ti si ogovarala, ti si, čekaj, ustaći Marko, ti si ogovarala Slađu i rekla si da ne mogu da verujem kakva je ispala pre nego što je ušao Zola. Ja sam je pitala kakav ćeš odnos imati sa Zolom, ona je rekla da neće imati nikakav odnos, nego sa mnom.
i dogovore. Dakle, s tobom zapravo upravo si, kako će imati odnos sa tobom nakon Zolinog ulaska, da... ti si rekla, eto, šta, on je rekla, naravno, ništa se ne menja, ušao Zolana, ti se ujutru nije ni javila, molim, sve si to pričao. Molim, jesam ti hleb dala neki dan, što pričaš? Hleb si mi dala juče. Daješ hleba, prebacuš, sranče je bilo. Ne, ne, kažu to da ljudi nemam, na Zlatiboru Užicu ne rade. Ne, nego nemam komunikaciju, pa sad vidimo ona kako rekla da nemam komunikaciju. Daš čoveku krišku hleba, pa prebacuš. Ne, ne, Bože, komplet lepinju, da je daš da dozvi izašao. Da, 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 kako kad nemamo komunikaciju, znači da je imamo i tekako. Bila ste drugarice jedno vreme. Ona se žalila Zoli da joj se nisi javila sutrada nakon Zolinog ulaska. A da si obećavala da ćete imati super komunikaciju, da Zolin ulazak neće promeniti vašu komunikaciju. Ne mogu iz hotela. Miljana, izvoli. O Bože, što se Slađe tiče, da, istina je. 6 puta sam mi se javila i naglasila Slađo. Rekoh, možda ne misle da zovem nju. Možda misle da zovem Slađu Vošković. Onda sam se obratila sa Poršalina. Da. 3-4 puta, ne znam, neko je sedao od devojaka sa mnom, čuo je, ne konstatuje me žena. Naš dogovor je bio, ne dogovor, nego ja sam, dobro, rekla, da. Ja sam rekla da nemam nikakav vid emocija više prema Zoli, da me je to prošlo i da po njegovom ulasku ona i ja možemo da imamo odnos kao što smo imali do sada. Našta se ja devojci javljam 5-6 puta, slađo, ona se ne odaziva. Ja nisam u pušioni, sad mi kaže Sneža. Ne u pušioni napolju, je bila, sedela sam na sediću, ti si prolazila, ne znam ko je sedao sa mnom, da li hoće sam da se javi. Ja nisam čula, jedino urađa. Helena, ti. Kako je Zola ušao Slađa, ništa ne čuje kad je zovemo. Nisam čula kad je prošla Slađa. Ja sam i 3 puta rekla, Poršalina, Slađa. I te kako je čula, napravila se luda. Njoj je blindirane i uši, verovatno pa ne čuje kada je neko zove. Meni ne, pa da sad ću samo da ja da završim. Meni Darka, meni Slađa kaže da je Miljana nju izbjegala. Ja sam dobila reč, čekaj samo da završim, nebitno je sve to. Mene Miljana izbjegala. Sad čekajte, Miljana ima reč. 5-6 puta tuga je i Helena, rekoh možda misli da zovem Slađu Vošković. Onda sam naglasila Poršalina, Poršalina i bukvalno se drala. Ona je prošla pored mene kao pored... Da si rekla Fičolina, možda bi se to dozvala, razumeš. Pošto je ta klasa spala. Onda je prošla, onda se događa to da prolazi pored mene kao pored turskog groblja, okej. Okay. Ja ne zameram. Ako ona smatra da je na distanciji da budemo, da je dobro za obe, ja mogu, ona nije meni neka drugarica. Nije ti za oko ispala na kraju. Drugarica, provodila smo tu vremena zajedno sa Anđelom. I ako si zvala Binda, ne Blinda. Jesam, tako je, kad neko na osnovu mene daje intervjue i na osnovu mene želi da izgrađuje sebe, pričavši da ja radim ovo i ono, a ja veze s mozgom. Nemam ni o čemu se radi, a kamo li to radi. To ti je drugarica, to vidiš. Ja nikog ovde nisam, ja znam... Preselo ti pače hleba ste se. Dobro, Darko, više prestani ti. Izvini, toliko me inspiriše sad ova tema da sam na stop tu se upadnicama. Rekla sam, ušla sam, pitala sam me da li ima hleb, da, jer u prodavnici nije bio više ni jedan. Kako nemamo komunikaciju? I ostala sam bez hleba, ona mi rekla izvoli ceo, s obzirom da ima 7-8 hlebova, tako. Dala mi je ceo. Ceo, da. I na tome se završi. Ja uvek ceo dam. Zolim. Šta si htio da me pitaš? Ništa više. Ništa, sad ne se ništa da te pitam. Učutkala si me, ne se ništa više. Evo, Đedović, nek ti kažem. Hvala, čekaj, Slađa, govori lepo, Mići sam obećao reč, izvoli. Pa ne, nisam čula apsolutno da me pozvala jednog trenutka. Ja svaki put kada sedim ovde, Miksi prođe pored mene, kao što ona priča pored Turskog groblja. Da, u radionici kada sam ulazila rekla sam šta radite devojke, kako ste one ste radile nešto sa... To je Helena može... Iz razloga što... Jer sam se javila ja u radionici... Devojke, a nisi se obratila meni. Ne, pa devojke. Ja nisam devojke, ja sam žena. Ja smatram da ne mogu reći, čao, šta radite? Ja. Miksi, kako si? Pa onda Helena, da se ne javim i danci, da se ne javim. Slađo, ja nisam devojke, ja sam žena. Helena, nećeš da lažeš ovde, može da pozivim Helena. Da si rekla šta radite žene, ja bih ti odgovorila. Šta radite? Ja devojka nisam. Ja smatram da je to moja normalna komunikacija. Sad, ako neko kaže da nije... Nisam devojka... Ne gledaj mi da si na pola oka stavila trepavice. To nova moda ili... A, dobro. Moja nova moda, ja ovdje izgrađam uvijek. Evo da pitamo Miću da se vratimo zapravo na ovu temu. Zbog koga i zbog čega? Dobro, pitaću i Đedovića. Pa Miću će da kažem do kraja, samo me prekine. Izvoli. Zašto to radiš? I pričaš onda da sam Fičolina. Pa to je pričao tvoj veliki prijatelj i dečko Zola za tebe da si Fičolina. Nema veze, on je meni objasnio što je pričao, on može i opet da priča, to me ne interesa, apsolutno me ne interesa, ne ljutim se. Hoću da kažem da apsolutno ne izbegavam Miljanu Kulić, hvala gledaoci, Hugo, volite majka.
Nastavljamo. Slađo, onda nastavljamo te slađe. Sačekajte, Mićo. Mićo, pitanje za tebe. Zbog koga, zbog čega plače Miljana? Da li zbog Zole ili zbog bebice? Kada pitate Zolu, Zola kaže plače zbog bebice, i bebice kaže plače zbog Zole. Ja mi pitanje dvojicu, zašto onda oni bili sa njom kad znaju da je ona uvijek bila za nekog drugog kada je sa njima? Nije mi jasno. Ako kaže Zola da ona plače zbog bebice, bebica da plače zbog Zole, zašto onda oni ušte bili u vezi? Mogu ja Mićo da ti odgovorim? To je jasno. Mićo, mogu da ti odgovorim? Zašto onda je bio bebica samo veze? Evo, odgovorit ću te razriješiti. Zapravo ja plaćam zbog Vukilića. Evo, ja ću da razriješim misteriju. Evo, Mićin sa komentar pada u vodu. Evo, ja sam malo prije slagao. Ja mislim da ona plače zbog mene. Hvala. Evo i ja mislim. To je iskreno tvoje mišljenje. Yes. Evo i ja mislim. A htio sam da je zaštitim, hvala, da ne ispadne da ja kao, ali nema veze. A ti misliš da su ti mi pogrešili prethodni odgovor? Ne. Meni je drago. Možda sam plakao. Upravo si. Nema veze. Upravo si. Plakao sam ja zbog tebe. Slažem se. Nije sramota plakao. Upravo si. Plakao sam. Plakala sam. Evo, Zola, plakao sam zbog tebe. Priznala je jedna strana. Nema veze, nije sramota. Upravo je Zola. Sad isto pitanje za Miljana. Dobro, ti sad ironično, ali nema veze. Ne, upravo si. Ja, ali evo, pitate lepo, on te najbolje zna, on kaže, ja znam da ona plače zbog mene. Ne, ali evo da ne ispadne. On je pre neki dan rekao da ja, da on hoće da bude sa mnom, da bih ja bila sa mislim. Znaš zbog čega? Ja u ovoj sezoni nisam igračka za pamćenje. Zato što... U odnosu sa njim sam bila igračka. Ja sam u ovoj sezoni igračka. Bila sam igračka 4 godine. Upravo od ovog ovde. U ovoj sezoni sam jednu rečenicu da ti kažem. Upravo si sam jednu rečenicu. Sam jednu rečenicu. Izvoli. Molim te, evo saslušaj. Pošto je on rekao da, ja, da, da ti plačeš zbog mene. A ja sam prije tog rekao da ti plačeš zbog njega. Zbog tako? Koga? Zbog bebice. Zbog velike tvoje ljubav u životu. Jel tako? Ja sam rekao. Tako je. E, ja sam to samo rekao da bi zaštitio, pošto ja mislim da ti evo možda plačeš zbog mene. Dok. Nije to ništa za pohvalu, vjerujem, i meni se svašta nešto dešavalo. Hoću da ti kažem samo da nije sramota zaplakat i da sam malo prije slagao, da stvarno sam mislio da plačeš možda zbog mene. Evo, i ja ti kažem možda plačem zbog tebe. Moguće, to znaš. Meni je drago, Darko, drago što... Plače mi je, Darko, priznaš budali nego da se natežeš budalom. Što me sad vrijeđaš? Što me sad vrijeđaš? Ne pričamo o tebi. A što me sad vrijeđaš? Evo, pričamo o Mići. A što me vrijeđaš? Evo, ovi... Miljana, ti ne skidaš ovdje sa lica dok pričaš. Jesam ja tebe uvrijedio? Jesam te jednom uvrijedio? Ne, nego kažem hipotetički, figurativno budala, razumeš? Kao što ti mene... Ja tebi više ni hipotetički ne smijem reći. Jer sam ti obećao. Darko, lakše je priznaš budali, nego da se natežeš ovdje, što ja treba da objašnjam i da se nadvikavam. Ne zbog tebe, kakav ti! Kakav ti! Priznaš budali, kaže plaćam zbog njega. A ti to kamuflaža za istinsko priznanje? Apsolutno si upravo i ti. Ne mogu ni s tobom da se... Jer što bi rekao Lepi Mića, alu... Miljana, meni je drago da je Zola to rekao. Samo Miljana zna da ja znam zbog koji je muškarac Miljana ovdje plakala. To samo bila dvojica. Koja? Dvojica. Jedan je bio u Keću, Miljana zna kada je plakala ovdje u toaletu 2 sata zbog njega. Donji dom! Marko Milice! Da, to je gdje se istinski plakala. To se vidjelo iz aviona i da se plakala zbog Zole. Zbog bebice ne plačeš zato što ga istinski voliš. Zbog bebice plačeš zato što te povrijedio. To je velika razlika. Pa to ja kažem, a priču da lažem. Sad da završim. Zola možda te veđa danima i noćima ti njega ti ćeš da plačeš zato što ga voliš. A zbog bebi ćeš da plačeš zato što te to provjerio. To je velika razlika u tim emocijama i pogledu. Pa onda zbog koga plačeš? Zbog jednog i zbog drugog. Isto, ništa, da. Malo da. Imaš razloge i za jednog i za drugog. Imaš razloge. Ja pokušavam da te opravdam na način, mislim da je zaista tako. Hvala ti, Mića, evo još Đedovića da čujemo, da ćemo reći struke pa da nastavimo dalje. Marko, zbog koga plače? Ti si neko ko također poznaje Miljanu, kako god odnosima da ste. Da, znam ja Miljanu, ne, nego Lakić je pomenuo da je plakala dan, plače Miljana danima unazad. Pričali smo, jeste mi rekla to vezano za bebicu i da ne može da veruje i da su to neke stvari koje ona nije ni očekivala, niti, eto, desile su joj se. U sve to je malo i sad malo bolesna, prehlađena, pa je to možda ako malo više povređuje. Ali, vidi, ali ako mene pitaš, to ovo je sad moje mišljenje. Dobro.
Ja mislim da ima tu malo judela, jer nije sasvim sve jedno kada neko s kim si 4 godine bio uđe i stane ispred tebe. Mislim da nema nekog udela u svemu tome, onda ona ne bi bila normalna. Mislim, kako ovo zvuči. Onda ona ne bi bila normalna. Je, dobro je rekao. Jesi se sam sebe nazvao. Ja nisam normalna. Pobedio si. Nisam nija normalna. Tako da ne bi bilo prirodno da, evo, naći ću drugi izraz, ne bi bilo prirodno da negde kada neko s kim si 4 godine uđe i stane ispred tebe, ti se ponašaš kao da ga nikad nije videla u životu i kao da je to neki stranac. Sve ono što se godinama dešavalo bi apsolutno palo u vodu, da to nema bar nekog udela u dobri svemu onome. Dobri strani znanci, apsolutni stranci, postali, to smo sada mi. Tako da, sigurno da ima ovo sa Bebicom. 100 puta me je pitala zašto se desilo, kako se desilo. Ne zašto je u odnosu, nego zašto radi to moj porodici. Zbog stvari koje su se pisale i oko čega su se svađali, 1.000.000 puta me je pitala, misleći da ja nešto znam više nego oni što znaju. Ja sam joj objasnio. Da raščivijaš to, da. Da, ja sam joj objasnio i kako je to krenulo i kada sam ja pitao i kada se sve to izdešavalo. Tako da, jeste se interesovala za to, jeste u tim trenucima plakala, jeste joj bilo krivo, ali ako mene pitaš za moje mišljenje, apsolutno mislim da ima Izolin ulazak udela, jer stvarno ne bi bilo prirodno da nema udela. Prosto onda bi ona bila emotivni monstrum. Hvala ti, Marko. Mijona, tiše malo. Nastavljamo dalje. Od kad si zatrudnila, non stop pričaš. Pitanje za Aneli. Bože, šokirat će mi se vama, tati. Pa ti pričaš.